Planiraj da u ovom videu dobiješ motivaciju i alate da se skineš sa prostih šećera na 30 dana. Ja mislim da je to jako važno. Zašto? Mnogi pričaju da je šećer najveći zločinac u našoj ishrani. Ja se sa time ne slažem. Ja mislim da su masti najveći zločinac zato što 30% mozga je od masti, ćelijske membrane, hormoni se sastoje od masti i jednostavno masti vrlo brzo kada ih pojedeš, pogotovo one loše transmasti, postaju deo tebe. Eto ga najveći zločinac. Ali najčešći zločinac u našoj ishrani su prosti šećeri, zato što se oni danas nalaze gotovo u svemu što kupuješ u prodavnici u kutiji. Hlebovi, peciva, testenine, slatkiši, keksovi, voćni jogurti, pudinzi. Čak se desi da sedneš u restoran, naručiš belo meso i povrće i dobiješ neki sos. Nisi ni svestan da si pojeo 3 kašike belog šećera. Dakle, šećer je u svemu, a šećer funkcioniše kao droga. Kako uneseš prosti šećer u sebe, skoči ti nivo šećera u krvi i samim tim ti skoči nivo dopamina. Osjećaš se super, osjećaš se ispunjeno, ali to jako kratko traje. Skoči insulin, spusti taj nivo šećera ispod normale. Osjećaš se pospano, nije ti ni do čega, ne možeš da mrdneš, onda opet uzme šećer, opet ti se digne šećer, onda opet insulin, spusti taj šećer i tako ideš up and down, kao droga, s tim što te ne ubija tako brzo i ne vidiš te neželjne efekte tako brzo, nego tokom vremena jednostavno postaneš gojazan, lošeg raspoloženja, imaš dijabetes, imaš jako lošu krvnu sliku zato što to utiče na one loše masti, dosta pozitivno, ima više loših masti u krvi i tako dalje. Kada se navučeš na taj šećer, kad se voziš šećerom, kako ja to pričam, najbolji način da sa time prestaneš, da vratiš neki normalan odnos prema šećeru, jeste da ga se odrekneš na 30 dana i to je upravo ono čime ćemo se u ovom videu baviti. Šta se dešava kad se odrekneš prostih šećera na 30 dana i na koji način to da uradiš? Tako da, klikni taj subscribe za najgotivniji kanal na YouTube-u i idemo da pričamo o ovoj jako važnoj temi. Pre svega, kad se skineš sa šećera i prođe 2-3 dana, mada i prvog dana to isto osjećaš, osjetit ćeš jaku potrebu da uneseš proste šećere. Uz obroke tražit će ti se hleb, posle obroka tražit će ti se slatkiši, tražit će ti se neki šećerni napitak da tu između obroka uzmeš, zato što jednostavno naviknuti na te šećerne senzacije, to je normalna stvar. Po meni je jako bitno biti svestan toga, dakle, koliko god da si jak, koliko god da si dobar, da si sportista, da si ne znam šta, to će ti se dešavati, ali onda kad imaš svest o tom i kažeš da, to mi je ovo što ne valja, vrlo je verovatno da ćeš to lakše prebroditi. Uz to, posle ovih stvari o kojima pričamo, pričat ćemo i o tome kako da to što lakše prebrodimo, tako da ostani u ovom videu. Druga stvar koju ćeš sigurno osjetiti jako brzo posle 3-4 dana su viši nivoji energije. Hipoglikemija koja ti se stalno dešava zbog te vožnje na šećeru koju sam objasnio, često te dovodi u situaciju da nemaš optimalnu količinu šećera u krvi i da jednostavno nemaš dovoljno energije, da se osjećaš onako pospano, da ti se odjednom prispava, da zevaš, da ne možeš da se pomeriš i to je nešto što sigurno nestaje kada prestaneš da upotrebljavaš te proste šećere, a za razliku od prostih šećera, složeni šećeri, na primjer brown pirinač, postepeno otpuštaju šećer u krv, samim tim nećeš da osjetiš toliki high i toliki low, dakle to je druga stvar. Još jedna stvar koju ćeš definitivno odmah da osjetiš je čistina glave, razmišljanja, koncentracija, mozak, to je nešto što se definitivno postiže iz istih razloga kao i nivoje energije sa prestankom prostih šećera. Dakle, taj neki trenutak kada ti uzmeš proste šećere je sigurno dobar i za tvoje razmišljanje i za tvoju energiju i sve ostalo, ali ti to ne možeš da ustaviš u mesto, tako da kako on skoči previsoko, ti se već ne osjećaš dobro, kako padne prenisko, još ti je gore i onda gore, dole, to uopšte nije ni vreme za neki fokusirani rad, niti idealni uslovi da ti nešto zapamtiš, da nešto naučiš i tako dalje, ali opet, kad se skineš sa šećera na 30 dana, shvatiš koliko je u stvari dobro biti nezavistan u vezi te priče. Još jedna stvar koju ćeš sigurno primetiti je da ti je koža mnogo kvalitetnija kad se skineš sa šećera, ovo je vjerojatno posljednja stvar koju ćeš dobiti, ono, 30 dana kasnije, izvaljuješ da ti je koža bolja, da ti je elastičnija, da je manje suva, a razlog je glikacija. Glikacija je proces gdje se fruktoza i glukoza vezuju sa kolagenom i sa elastinom i jednostavno koža gubi tu elastičnost, stvaraju se bore, suva je i tako dalje. To kada prestane, stvarno ćeš osjetiti promjenu i ono što sam ja na sebi video tokom ovih procesa jeste da mi se mnogo manje akni i bubuljica pojavljuje i da taj neki višak prostog šećera definitivno stvara neke stvari koje će da izađu na moju kožu. Neko nema problem sa aknama i bubuljicama i treba da bude uveren da mu se to sve manifestuje negde drugde i da je loše što to ne vidi zato što će verovatno kasnije
da se bavi tim stvarima. A ona stvar koja nas sigurno najviše zanima u vezi skidanja sa prostih šećera je gubitak kilograma. Pre svega, to skidanje sa prostih šećera će uticati na negativan energetski balans. Dakle, ući ćeš u neki deficit sigurno ako se skineš sa prostih šećera iz jednog prostog razloga. Prosti šećeri su mnogo kalorični na maloj količini hrane. Reda veličina jedna ili dve čokoladne bananice mogu da se uporede sa šoljom integralnog pirinča po pitanju kalorije. Sad zamisli ti kad pojedeš ili tu neku ovsenu kašu ili integralni pirinč, ti kažeš da je to neki obrok. Sa druge strane, kad pojedeš dve bananice, toga se ni ne sećaš, ne brojiš to, a to je ista količina kalorija. Zamisli sada koliko će to da utiče pre svega na kalorijski deficit. S druge strane, ne treba da očekuješ od toga da što si se skinuo sa prostih šećera, sad možeš da jedeš složene šećere u ogromnim količinama, jer na kraju dana, osim toga kako ti radi insulin i sve ostalo, broji se koliko si ukupno pojao. Tako da treba kontrolisati taj ukupni unos, ali ja sam siguran da eto, pre svega ući ćeš u taj kalorijski deficit, a sa druge strane kontrolisat ćeš glad. Zato što tebi kad skoči nivo šećera, onda skače insulin, spušta taj šećer, kako šećer dođe ispod normale, tako si opet gladan čovjek. I tako se ljudi navuku na stalno neko klopanje. Još u prilog tome ide ona stara teorija da treba jesti na 2 sata i onda eto čovjek kaže jedem 6 obroka, jedem na svaka 2 sata, nije baš zdravo, ne znam što ne mršavim. Ma nemoj. I na kraju treba da popričamo malo o zdravlju. Visok nivo šećera u krvi, zezanje insulina u velikoj meri utiče na LDL holesterol. Ima više LDL holesterola u našoj krvi, samim tim elastičnost krvnih sudova, protočnost, cirkulacija ne valjaju, a to dalje mozak prerađuje u loš krvni pritisak, u loš puls i tako dalje. Tako da zdravlje srca i krvnih sudova je u mnogome zavisno od konzumacije prostih šećera i osim toga naravno gojaznost utiče loše i na testosteron i na druge aspekte te zdravlja. Sve je to jako povezano i sve ove stvari o kojima pričam kao zasebnim temama su vezane jedne sa drugim i postoji tek nekoliko uzroka među kojima je ovaj prosti šećer, kako mi u stvari kvarimo svoje zdravlje svakodnevno i to vrlo vredno. Sad kad sigurno znaš da želiš da se skineš sa šećera barem na 30 dana, ako ne i zauvek, trebaju ti neki alati da to uradiš što bezbolnije sa što manje odricanja i mislim da je alat broj 1 planiranje obroka. Nije isto da li si isplanirao šta ćeš da jedeš sutradan negde uveče i onda ili uradio pred pripremu ili čak kupio ili planirao šta ćeš da naručiš, kao i da u 3 postaneš mnogo gladan čovjek, kreneš da se treseš, ono da ujedaš sve pored sebe i onda uzmeš nešto samo da ti utoli glad. Još ako imaš te šećerne senzacije, uzet ćeš sigurno neku šećerčinu, zato što kako nastupi taj stresni moment, odmah hoćeš šećer, on te najbrže leči. Uz to, jako je bitno imati i neke zamene i ajde prvo pričamo o tome da je potrebna zamena za hleb, jel tako? Svi imamo najviše problema da se skinemo sa hleba ukoliko ga jedemo. Zamena broj 1 je vjerojatno pirinčana galeta. Dakle, to je ekspandirani pirinač, on se stavi u kalup, greje se i na kraju kad nabubri ostane tako galeta. To niti je nešto kalorično, niti je nešto štetno, a ustima proizvodi taj sličan efekt hrskavosti i tako dalje kao hleb. Slična stvar koju sam ja radio su pečeni bademi. Mojim klijentima sam ranije do galete nisu ni postojale, davao da gricnu pola pečenog badema u svakom drugom zalogu i to im je mnogo pomagalo. Isto im davalo taj neki utisak kao da je hleb. Pazite samo sa pečenim bademima zato što su dosta kalorični. Druga prilika kada ti je potrebno da se zasladiš ili da uzmeš neki šećer jeste posle obroka i to je verovatno najveći taj sugar craving i ono što možeš da uradiš ukoliko već nemaš drugog izbora jeste da pojedeš jabuku ili pola jabuke ili neku sezonsku voćku, lubenicu i tako dalje. To sigurno može da ti pomogne, ali opet mislim da u ovoj situaciji treba istrajati. A ako baš imaš situaciju da moraš da pojedeš neki slatkiš, da probaš nešto što je ono one time opportunity i tako dalje, probaj da to uradiš posle treninga. Ukoliko je baš sada ta prilika, a nemaš sada trening, napravi neki trening, uradi nešto visoko intenzivno tokom 5 do 10 minuta, zasluži taj slatkiš, ali stvarno ti ne preporučujem da poklekneš u celoj ovoj priči, zato što na kraju krajeva 30 dana. Samo treba nešto da ne radiš 30 dana i da to bude izražavanje tvoje slobode. Jer kao što je sloboda da radiš šta hoćeš, kad hoćeš, jedeš šta hoćeš, budeš s kim hoćeš i tako dalje, tako je sloboda da odlučiš danas da 30 dana nećeš da jedeš proste šećere. Znaš da je to mnogo dobro za tebe, da može mnogo benefita ti donese i onda istraješ u tome. To je sloboda. Slobodan si od svoje slabosti tokom 30 dana. Realno, ne treba ništa više da ti kažem u ovom videu. Vidimo se u nekom sljedećem. Aj, čao!